Nakon njih neka se pripremlja do 72 kg Ilić Aleksa Perović Miloš. Pada sud. To je za nas klub. Koji ste vi? Ja iz Šapca. Šabac? Iz Šabac. Kako se baš zove vaš klub? Vitez. A ima, iskreno kažem, lepo ime mi dali Vitez. Dobro, ja nisam nešto čuo za to. Nisam toliko u to. Slažem se, imali smo mi klub taj pod nazivom Šabac, Hrvatski klub od 70 i neke, pa sve do 2007. onda smo razišli se sa jednim, sad da ne pričam, pa smo mi osnovali novi klub i Vitez, ona je propao, znači, tako da... Ste vi Hrvat bivši ili... Pa ja imam 60 godina, znači, ja sam bivši, ali to je bilo od 78. pa možda do 90. Znači nisam imao nekog uspjeha, ali sam bio u tome i poznajem te malo stvari. Moj čale je ovdje u Radnički Kragujevac bio do 87. tako. Dobro, znači tu smo možda, ja sam 61. znači to je 59 sa 60. Znači mi smo te generacije i šta ja znam, eto, volim to, nisam imao uspjeha, priznajem, ali tako je, volim to i eto, malo sa momcima tu malo radim, putujem, sad ova situacija je takva i to. Kažem, sad pitao sam za štampat, zašto sam ja isto napravio program kao ovaj kolega, što radi tabelar. Ja sam ga napravio sam, ali on je ranije to i ja sad... Šta, sve se naučim, to sam nešto... Radio sam ga dugo. Ne znam, to kad ulaziš u rutinu, to ide posle sve brže i brže. Da, radio sam ga dugo, sad ne znam, on je radio neki drugi sistem, ja sam radio na neki drugi sistem, u Visual Basicu sam to radio, u tom programskom jeziku. Ja nisam, uglavnom programi za montažu, to što se tiče grafike, tabela i to znam koliko i vi možda imam. Slušajte, meni kažu neki na poslu, kaže, ti znaš to. Ja kažem, ljudi, znate vi koliko je to široko? Ja samo znam, znači, aplikacije Excel, Access, PowerPoint i Word. Znači, time se bavi. I van toga ne znate, a to je toliko široko, sve stvari. Kod nas ima IT odeljenje, mreže, šta ja znam, administratori, ne znam više setim šta. To je toliko široko. Ne, nego ima, recimo, jedan program za montažu, nekog donese neki drugi, nije isto. Znači, sve je drugačije, svaki ima drugačiji software. A ja sam ekonomista, ali igrom slučaja radim u željezari, radim u Šapcu, u fabrici Berlimo, bili su nam Amerikanci,
ogromne baze podataka, šta ja znam, veliko preduzeće, 5000 sa Smederevom, gde su knjigovodstveni programi proizvodnje i ja sam analitičar, dobijem nekoliko hiljada šta ću da radim, nema što ručno da se radi. Morao sam da kupujem knjige, ja lično kupujem knjige prvo na domaćem, kad sam njih prevazišao na srpskom, on se kupovao na engleskom jeziku, lako su, znam, nisam idealan za engleski, a lako se to, na primjer, lako se razume, ja sam kupovao iz Amerike knjige, na primjer, kad sam završio lupam Biblije, sve od detalja, od početka do kraja sam, da, kad sam to završio, vidim, ja kupim naručen iz Amerike, stigne za 45 dana, bile su jeftine. Programiranje, formule, čitava knjiga od 1000 strana formule, pa to prođe, pa onda uzmem... fakulteta ste učili da... Ne, ja sam to uzimao i to sam od početka, morao sam zato što suština je bila da uradiš nešto, a da ništa ne radiš, brzo da uradiš, da ništa ne radiš, da radiš ti, ne radiš, uradiš to, znači, prave se te formule, prave se, znači, mali programčići, šta ja znam, funkcije, praviš namenske funkcije, ne ono što tu ugrađe. I ja sam to savladao i to sad... Ide neko. Ne, posle sam ja, to je situacija takva bila, zato što je to preduzeće bili Amerikanci, pa je posle država, pa su Kinezi došli. Niste valjda morali kinesko, šalim se. Ne, ali Excel je za tabelarne i on nije, Access je mnogo jači, možda milion podataka, ne za baze. PowerPoint to je za prezentacije. To je osnovno, to smo svi učili u srednjoj školi, to svi znamo pomalo nešto, ali nije to što vi kažete, ovo je više veća baza podataka. Da, i tako radio sam to, ali sam već gotovo 60 godina, tu sam gotovo. Moj čale već u penziji, ali ima godinu stara. U redu. Znači, nije postavljeno. Da, dobro, malo smo izviniti. Samo Kraj meča.